Eno, gde je sada kamion vodovoda istovario, sada je tamo na onom početnom delu. 27. april 2020. godine, ja sam baš uporna. Ono što ja želim da prikažem jeste da svi ovi kamioni imaju logo Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Pošto Beogradski vodovod i kanalizacija tvrdi da nikad nije nikakvu crnu hemikaliju istovarala na bazen za izmuljavanje. Povodom toga bilo je saslušanje. Kao što možete da vidite, i ovaj kamion ima logo Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Sad ćete da vidite. Naravno se mi neće udariti. 12, 10,